Jedna imitacija, molim te, moraš jednu imitaciju. Koju hoćeš? Slušaj da tkanem. Ne mogu ja kad ti hoćeš, mogu ja kad ja hoću, znaš. Ajde jedno ovako ćemo, znaš. Nego mi je vruće mnogo, sad ne mogu ništa. Može, imam naočare, imam sve. Aha, Dino Merlin, može. Poštovanje, da. Može, recimo... Kad čovjek voli ženu, šalje vojske da je traže. Kad čovjek voli ženu, sam sebe vara, sam sebe laže. Kad čovjek voli ženu, piše joj pjesme i čuva straže. Kad čovjek voli ženu, na sve je spreman, osim da joj kaže. Ali vidi, moram da napravim jedno takmičenje. Ti, Dinča i Bata Zdravković. Vidi, to bi bilo top-topova. Pa Može, to nije takmičenje, to je show program sam po sebi, da. Tu ćemo napraviti. Hvala, Bane. Dobro, super.